odmor iskoristimo malo da furnemo iz grada i da se nađemo u nekom drugom gradu. Ne znam koliko znate, Sremski Karlovci su vrlo stari grad i prvi put se pominje u 13. veku u spisima, ali ja neću mnogo sada tupim o tome kako i šta i da su ovaj grad još znali i Rimljani i da je ceo ovo područje bilo poznato po vinogradima koji su ovde najzastupljeniji, a ima ih mnogo. Vinograda ima bukvalno duž celih Sremskih Karlovaca i mnogo vinarija postoji ovde. Tako da, gde god da se okrenete, vi možete da pazarite neko fino i kvalitetno vino, uspod da probate čak i med, ovde pojedine kuće imaju i svoju proizvodnju meda. Ono što je po meni značajno i što treba svakako videti u Sremskim Karlovcima, to je crkva Svetog Nikolaja u centru. Naravno, Karlovačka gimnazija iz 1791. koja evo je ovde. I danas je to Filološka gimnazija. Ja moram to da kažem, jer ja tako ponosna sam na svoju Filološku gimnaziju, pa moram da kažem da pandam toj školi i ova ovde škola. Inače, u ovoj zgradi se čuvaju i jedni od starijih srpskih spisa, knjiga i prepisa. Najstariji dokument je iz 16. veka, dok se čak i kopija Miroslavljevog jevanđelja čuva u ovoj zgradi ovde, to u Karlovačkoj gimnaziji, kao najstarijoj gimnaziji na teritoriji današnje Republike Srbije. Kopija je Miroslavljevog jevanđelja iz 19. veka. Tu je, sem crkva Svetog Nikolaja, vrlo bitna je u centru Sremskih Karlovaca, ali se sad ne vidi, tamo je ona zgrada, tamo je ona zgrada gradska kuća, pozadi je patrijaršija i tu se čuva čak i onaj pokrov kojim je, da tako kažem, ustoličen Petar II. Petrović Njegoš. Taj plašt je star 170 godina njegov i čuva se baš u toj patrijaršiji. Gore je naravno put za Stražilovo i mesto gde je sahranjen srpski pesnik Branko Radičević, za one koji ne znaju, a tu je najstarija apoteka i to je skroz dole na samom trgu. Pa eto, ako imate malo slobodnog vremena, vi svratite do Sremskih Karlovaca, neće vam biti dosadno, imat ćete šta da vidite, a možda i nešto da čujete, pogotovo ako budete imali vodiča kao što sam ja. Šalim se, naravno, ovo je samo kratak opis Sremskih Karlovaca u ovom momentu. Vidimo se uskoro, ćao! Evo nas na Stražilovu. Ovo je moj prvi put da sam ovde, nisam stvarno nikad bila, ali lepo je mesto, moram priznati da mi je žao što eto nisam u nekim prethodnim putevima imala prilike da se uzverem ovde. Mesto gde je sahranjen Branko Radičević, srpski pesnik za one koji ne znaju. Umro je veoma mlad, bio je jedan od poštovalaca Vukovog lika i dela, a usput je bio i zaljubljen u njegovu ćerku Vilehminu, Minu Karadžić. Branko je najpoznatiji kao naš pesnik i mnogi ga uče u školama, ali evo, upravo sam proveravala znanje ove dve devojčice ovde, da li nešto znaju o Branku, ali ne znaju. Branko je rođen 1824. u Slavonskom Brodu, umro je u Beču 1853. Da, imao je 29 godina. Za svog života jedino ostavio pesme, i to veoma lepe pesme koje mnogi od nas i uče u školama. Školovao se što se kaže u raznim gradovima, između ostalog i u Zemunu i u Temišvaru. A želja mu je bila, pošto je oboleo tuberkuloze, da kad umre bude sahranjen upravo na Stražilovu. Stražilovo je deo Fruške gore. Tako da njegov spomenik je inače sačinjen od 8 ploča koje su donete sa raznih planina iz zemalja u okruženju, između ostalog i sa Fruške gore, ali i sa Lovćena. Ja ne mogu sada da nabrojim tačno, ne znam napamet sve, ali lepo sve piše. On je prenet ovde na Stražilovo 1883. a spomenik ovakav kakav je postoji od 1885.
Tako da, ako ste u blizini Sremskih Karlovaca, ne bi bilo loše da svratite ovde, da vam ne bude prvi put. Ali da znate gde ste došli i da uživate malo u pogledu koji inače se prostire baš sa ovog vidikovca ovde. Branko stvarno počiva na divnom mestu. Što kaže, niko lepši nije opevao ovo mesto od njega, kao i Sremski Karlovci. Ništa, ako se nađete u blizini, svratite da stražimo. Eto, dragi moji, odjavljujem se, odjavit ću se upravo iz Novog Sada i sa Petrovaradinske tvrđave. Molim pažnju na ovaj sat ovde. Molim pažnju na sat ovde. To. Moram da kažem ovoj moje divnoj ćerki koja me snima trenutno da obrati pažnju na sat. Mnogo toga da pričam, ali ovog puta neću zato što se nalazimo na jednom divnom mestu. Pa neću da trošim mnogo reči, želim samo da se odjavim sa ovog izleta uz jedno veliko ćao i pozdrav iz Novog Sada.